Jack. Mnogo ti hvala što si ponudila svoje veštine za godišnje brojanje zečića. Zašto ovo radimo? Pa, rodilo se puno beba zečića, zato je moj posao da ih prebrojim i odnesem njihovim porodicama. U redu, možemo li da nastavimo? Naravno, ali zapamti, radi se o zekama, a ne o kravama. Oni su plažljivi i treba da budemo pažljive. Ne, ne treba mi nikakvo usmeravanje za brojanje životinja. Jel tako, Vinona? Dobro, zečići, okupite se oko sredine. Tako je, idemo, zeke, u centar. Skok, skok. Lepo, baš lepo. Hajdemo gore, Vinona. Applejack, Vinona, stanite, plašite ih. Znamo što radimo. Hajde, zečići. O ne! San Pedro! San Pedro! Pedro, pazite, bašte, uništene su. Svaki cvet je umeo. To su bili oni. Jao, stanite, zeke, molim vas. O ne, molim vas, idemo kući, ne. Jao, jao. A što je? Dosta, dosta je.